Reper i tiktokerka su u braku proveli nepuna dva meseca. Reper Nenad Aleksiša je pre ulaska u elitu bio u kratkom braku sa tiktokerkom Vanjom Ignjatović, koja je dugo ćutala u javnosti u krahu braka, međutim sada je progovorila i to u razgovoru sa bivšim zadrugarom Stefanom Karićem. Kako je već poznato, Vanja izgubila bebu koju je čekala sa reperom, a Ignjatović je već sada otkrila na čemu je zahvalna. Pa, izgleda da me je Bog spasio, to je to. Da se rodilo, naravno, živo je zdravo samo. Ali ne može, kad imaš previše stresa, ne može ništa lepo da ti bude. Šaj je inače u reality elita, otpočeo vezu sa Mijonom Jovanović, pa se nedavno dotakao žene dok je pričao o sadašnjoj partnerki.